A mi sada prelazimo na našu temu dana. Bespolne lutke stigle u Srbiju. Rodno-neutralne igračke godinama unazad zastupljene su u mnogim zemljama, a njih je kreirao jedan američki proizvođač. Zanimalo nas je, šta vi kažete na to? Da li ste čuli za bespolne lutke? Jesam. Da. Ne. Bespolna lutka može biti i muško i žensko, što dovodi do pitanja da li će to zbunjivati decu. To djeca i ne razumiju, samo mislim da unose konfuziju. Mislim, svaka čast za ljudska prava, to je u redu. Smatram da je rano i ne razumem to dvopolne. Kako mislite dvopolne? Žensko da bude, a da ima i na sebi jedan i drugi. Van svaki pamet. Ne znam šta reći na to. Strašno. Ja smatram da to je prerano i mislim da je potpuno bez veze. Mislim da je rano. Poštujem sve različitosti, ali što se tiče vaspitanja i odrastanja naše dece, kroz igračke i takvu edukaciju, mislim da je rano. Da li biste dozvolili svom detetu da se igra sa jednom takvom igračkom? Ako bi došla mu u ruke takva igračka, ne bih mu oduzela, ali ne bih voljela da se igra. Ne bih nikad kupila takvu igračku. Prvu rodno neutralnu lutku plasirao je najpoznatiji proizvođač igračaka koji već godinama pravi lutke koje su obeležile svako detinjstvo. Ovde se ne radi ni o kakvim uticaju na rod i pol dece, radi se o tome da postoje jedna ozbiljna diskrepanca između toga koje su zanimanja, na primjer šta društvo smatra da devojčice treba da rade, šta treba dečaci treba rade. A ko bolje od roditelja zna šta je dobro za njegovo dete. Stoga smo na ovu temu konsultovali jednog tatu. Ne znam da li je rano ili nije, to stvarno ne mogu da odgovorim, nisam ni kompetentan za tako nešto, ali smatram da sa moje lične tačke gledišta da bih ja objasnio detetu, potrudio se nekako da objasnim šta je to. Da bi bilo teško, bilo bi verovatno, jer je realno i meni teško da sagledam sve moguće sa ove kombinacije koje se pominju. Ranije nekako bilo jednostavnije, pretpostavljam našim roditeljima, mada i njima verovatno bilo čudno što moraju da mi objašnjavaju neke tada aktuelne stvari vezane za tako nešto. Mislim da deca ne treba baš da se bave seksualnošću, rodom i polom, mislim da treba da se igraju. Kako te lutke izgledaju, samo treba da budu zanimljive deci. Da li imaju pol ili nemaju, što iz ove tačke gledišta meni je manje važno i ne vidim da će to bitno uticati na bilo koga. Mene nije pomogla igračka da shvatim ko sam ja, već moja priroda. Rodno-neutralne igračke postale su hit u svetu, jer kako kažu svetske kompanije koje proizvode igračke, žele da rade na uklanjanju rodnih stereotipa kod svojih proizvoda. E sad, kao bomba odjeknula je vest da je sin Supermana biseksualac u novom nastavku američke strip izdavačke kuće. Istopolna veza samo je jedan od aspekata u kojima će John Kent biti drugačiji od Supermanovog, u stvari slavnog tate, to su poručili iz ove kompanije. U isto vreme mediji su preneli da na srpsko tržište stižu igračke koje su rodno neutralne. Imali ste prilike da vidite to i u ovom prilogu, a šta da kažemo, vremena se menjaju. Kakav je odjek po pitanju pomeranja granica i da li postoji protivljenje? Na koji način integrisanje LGBT prava kroz industriju igračaka i teenage kulture utiče na mlade i koliko znači njima i budućim generacijama? E, to su pitanja za psihologa Ljiljanu Ranđić i Matiju Stefanovića ispred udruženja Da se zna. Dobrodošli u 150 minuta. Hvala. Imali ste prilike da pogledate prilog. Znamo sve ove informacije koje se vrte u medijima poslednjih dana. Rodno-neutralne igračke nisu ništa novo. Pa čak i, da kažem, ajde, integrisanje istopolnih veza kroz industriju zabave, crtanih filmova itd. Uklanjanje rodnih stereotipa, ajde prvo da pričamo o ovim lutkama. Da ili ne? Ja sam... Evo kako. Izvoli. Hvala. Ja sam svakako za, pogotovo kad se radi o barbikama ili ovim barbi čovečuljcima koji nisu rodno određeni, jer mislim, mene cijela ova situacija krajnje zabavlja zato što vi imate tu jednu grupu konzervativnijih ljudi u našem društvu koji su se sad užasnuli nad ovim lutkama, a ti isti ljudi koriste reč barbika da vređaju žene kada žele ženama da kažu da izgledaju previše seksualizovano, da previše stavljaju akcenat na svoj fizički, kao da ima nečeg lošeg u tome što neka žena izgleda konvencionalno atraktivno. Ali u svakom slučaju ti isti ljudi, dakle, ne vole tradicionalnu barbiku,
a sada kada Barbika sama ruši svoje stereotipe, sad mi to smeta. Pa sad ja ne znam kao šta hoćete vi ljudi. Pa evo, Matija, možete vi da se nadovežete, ali samo jedno potpitanje za Matiju. Pa ko je onda za tebe, izvinju što sam prešla na ti. Slobodno. Benefit, dakle, tih lutki koje su androgine, koje nemaju u ovom trenutku nikakvu vrstu pola da karakteriše ih da su žensko i da su muško. Za dete koje, recimo, ima 5 godina. U našem jeziku nije džabe dete imenica srednjeg roda. Dakle, deca pre puberteta zaista nemaju izražene sekundarne polne karakteristike. I nekako mislim da je takva jedna figurica koja nema polne karakteristike daleko više primerena detetu nego neke hiperseksualizovane lutke poput Barbike ili, mislim, Kena, koji je takođe jedna izrazito maskulina lutkica. Tako da mislim da su svakako primerenije deci, kad pogledate, na primjer, književnost za decu, glavni junaci i junakinje su po pravilu, mislim, ne po pravilu, ali vrlo često deca, upravo zato što deca sa njima mogu da se identifikuju. Tako da ja mislim da je figurica koja izgleda kao dete i one ne samo što nemaju polne odlike, nego stvarno izgledaju onako bebasto i slatko. I ja mislim da su svakako veoma primerene deci, a također mislim da je jako zdravo da Barbie ruši sobstvene stereotipe, kao što sam i rekao. Evo sad imamo prilike da čujemo i Ljiljanu iz psihološkog ugla. Ja bih ovako pre svega postavila neke dve teze, odnosno postavila u stvari ovde pitanje da li se mi razumemo u nekim osnovnim stvarima i zašto smo mi zapravo ovde, šta je nas zapravo ovde sada okupilo i šta nas je tu tačno dovelo. Pa bih volela ovako da pokušam da osvestim te neke dve teze koje se uglavnom implicitno učitavaju. Prva teza bi se odnosila na to da igračke kao takve u smislu spoljašnjeg društvenog faktora, znači onih s jedne strane, znači proizvođača, nas roditelja koji nudimo te igračke, jesu pretežniji faktor od same biološke datosti u smislu odabira igračaka, da pojednostavim stvari. Znači ovako, devojčica i dečak neće birati igračke po tome što su oni devojčica ili dečak u biološkom smislu, nego pretežno zbog toga, kako, zbog onoga, odnosno na osnovu toga šta mi njima nudimo. Pa dakle, ukoliko... I kako objašnjavaju to što nude? Dakle, ukoliko mi njima nudimo više te feminine igračke devojčicama, one će se tako identifikovati i to je jedna onako priča, ali tu je značajan taj faktor, odnosno pitanje, odnosno teza koja je učitana, da je znači pretežnije to što mi nudimo od onoga što je biološka datost. A druga teza koja je implicitna i koja je učitana jeste da je dete slobodno biće, ali da ono ima tu jednu apsolutnu slobodu. Da čak i u tom nekom ranom predškolskom uzrastu ima pravo i treba da samostalno se opredeli za određeni, kom će polu da pripada, nezavisno od toga... U predškolskom uzrastu već. U predškolskom uzrastu, nezavisno od toga da li je ono, znači, biološki, u smislu hormonskog, genetskog statusa potpuno određeno. Znači, već u tim godinama dete može da zna kom polu pripada? Dete može da zna kom polu pripada već u trećoj godini. Za treću godinu imate u razvojnom testu Čuturić pitanje da li si ti dečak ili devojčica. Dakle, ta svest o tome biva prisutna već tada i ona postaje jedan razvojni indikator. Ali ja bih se vratila na ove dve teze iz razloga što bih želela da kažem u stvari, da na primjerima pokažem da u stvari su obe teze nemaju osnova. Dobro. Znači, prva teza da je biološka, da je društveni taj faktor, pa znači ovdje su u pitanju igračke, pretežniji od biološkog, pada kada imamo recimo primere kod takozvanog jednog KAH sindroma, ko genitalne adrenalne hiperplazije, gde se dešava situacija u kojoj zbog mutacije gena dolazi do prevelikog lučenja androgena. E sad, to toliko ne biva problem kod dečaka koliko biva problem kod devojčica. Kod devojčica se, kod spoljašnjih genitalija, već, kako da vam kažem, rađa se devojčica sa maskuliniziranim genitalijama i obično se tu dešava, vrši se operacija i podrška hormonima, ali stvar je u tome što ta izloženost tim androgenima je prenatalna.
ovaj primer sad koji vam navodim u stvari nam govori istovremeno koliko je jak taj uticaj prenatalnih faktora, znači onih bioloških faktora još pre rođenja. I šta se onda dešava? Znači, te devojčice koje su izložene tim muškim hormonima, one tokom svoga razvoja, koje su u spolješnje gledano devojčice, one pokazuju sva ponašanja koja su tipična za dečake. Iako im roditelji daju podršku da bi se one opredelile, znači za taj pol devojčice, jel tako, oni im daju podršku i baš im nude igračke koje su za devojčice. Bez obzira na to, one biraju one igračke koje su za dečake. To je jedan od ovako značajnih pokazatelja, odnosno jedan, da kažem, dokaz da nije taj pretežan faktor spoljašnji. Niti te igračke mogu da dovedu do tako nekih pomeraja. Da imaju to, hoćete da kažete, loš, negativan ili pozitivan uticaj u tom kontekstu. Ali ovo za devojčice što kažete da imaju višak muških hormona, da li to onda isključivo vodi kasnije ka seksualnom opredeljenju istog pola ili ne? To je već drugo pitanje. To je već drugo pitanje. Pošto vi pričate o poremećaju hormona. Jeste, to je već drugo pitanje. Imate i drugu situaciju gde imate smanjeni nivo androgena, recimo kod dečaka, a onda to isto dovodi do obrnutog problema. Od toga da su možda kod tih dečaka neodređene u genitalnom smislu, znači već genitalije su neodređene, do toga da mogu samo da budu manje ili više izražene te, kako da vam kažem, ženski oblici, feminini oblici ponašanja. Da, ali zato dolazimo do toga... Tu postoji, dakle, to jesu pokazatelji koji ukazuju na to da tu postoji jaz između te hormonalne i biološke datosti. Takav dečak će se osjećati kao devojčica ukoliko ima taj snižen nivo androgena i u tom slučaju on će zaista birati u većoj meri igru sa devojčicama, znači lutke, igračke koje su za devojčice i tako dalje. Ovde hoću samo da kažem da treba da se naglasi i da se ima u vidu pretežnost tog i jačina i snaga tog biološkog faktora. S druge strane, imate obrnut slučaj. Recimo, imate slučaj u kome imate osobu, ovo je vezano za ovo pitanje slobode. Da li, na primjer, neko dete koje je rođeno kao dečak ili kao devojčica u biološkom smislu, hormonalno, genetski, svakojako, znači sad mi njemu damo slobodu da ono izrazi svoj pol i onda se doseti, jeli, pod uticajem, ne znam kojim sve uticajem, ali nije bitno, uglavnom doseti se, ne, ja nisam, recimo, dečak, ja sam devojčica, i hoće da promeni pol. Ovde mi imamo tezu koja a priori ide od toga da to neće dovesti do nekakvih negativnih efekata, naprotiv, da će to biti razvojno pozitivno. Da devojčica koja se u nekom trenutku osetila kao dečak, ode lepo promeni pol i... Vi ste sad ovdje nabrali dosta varijacije na tu temu i nastavit ćemo... Ja bih rekao nešto samo kratko u vezi sa decom koja imaju tu neku... nesklad između toga kako se osjećaju. Pričamo o androgenosti, o višku hormona, ono su žensko treba više muških hormona, ali šta je onda tu seksualno opredeljenje kada neko ko u tom smislu je prirodno zdrav i odluči se za ipak isti pol? To sam upravo htela. Samo nemojmo mešati, mislim, nije opredeljenje nego orijentacija. Orijentacija, da. I to nije isto što i rodni identitet. Dakle, rodni identitet je, na primjer, to što ja se osjećam kao muškarac. Ja sam biološki ženskog pola, meni je na rođenju pripisan ženski pol, ali ja sam se od uvek identifikovao sa dečacima i to nije nešto što je izazvano bilo kakvim socijalnim faktorima, ali socijalni faktori imaju uticaja u smislu da decu treba pustiti da imaju, da kažem, slobodan prostor da istražuju svoj rodni identitet. I roditelji također koji imaju tu ključnu ulogu, ali hajde samo da uključimo majku na kratko, da vidimo, uključit ćemo sada Dušicu Stamenković. Dušica, da li se čujemo? Čujemo se i pozdrav. Imali ste prilike da slušate ovaj razgovor, pa eto, vi ste mama troje dece, ćerke i dva dečaka. Kako vi gledate na ovu situaciju oko... da kažem, bespolnih lutki koje su se pojavili na našem tržištu?
Pa moram reći da sam tek juče saznala za to kada ste me pozvali da se uključim u vašu emisiju na ovu temu. I onda sam malo istraživala i ne vidim ništa loše u tome. Imam bogato radno iskustvo u radu s decom, pošto sam po zanimanju vaspitač i unazad više 10 godina aktivno radim sa decom, što tuđim, što svojom. Mislim da u tome zaista ne vidim ništa loše. Nikada nisam delila igračke na muške i ženske. Sve su igračke za decu i dete ima pravo da se igra kojim god igračkom želi. Imam i dečake i devojčicu i oni se igraju svim igračkama. Ignjat kao najstariji veoma voli da se igra lutkama. I ja to ne osporavam i ne vidim u tome ništa loše. A što se konkretno besplatnih barbika tiče, setila sam se da sam ja kao mala imala jednu lutku koju se nije određeno videlo kog je pola. Meni to nije smetalo kad sam bila mala. Meni to čak i bilo dobro jer sam ja mogla da dam ulogu toj lutki koju sam ja želala. Jednog dana je ta lutka bila tata, drugi dan je ta lutka bila mama i to mi je potpuno u redu, tako da zaista ne vidim nikakav problem, ništa loše u besplatnim barbikama. To je onda odgovor na vaše pitanje, da li biste kupili dete tu istopolnu lutku, sigurno bi. Nemate problem sa tim? Pa, ako dete pokaže interesovanje, ako smo u kupovini i dete tu se dopada baš ta lutka, ne bih imala ništa protiv. Ne bih sama inicirala, pa znaš dete, to je, može da bude i dečak i devojčica, da malo širim tu temu, ukoliko dete ne pokaže samo inicijativno interesovanje za to, to svakako ne bih, jer još uvek su mali za to. Ne verujem ni da mi bi to sada pitali, niti da bi oni to uopšte primetili. Čak bi im bilo super što mogu da menjuju koliko sam videla te lutke sa kratkom kosom, dobija se Serika, ako hoćete da ima dugu kosu, dobija se i muške, ženske garderoba, što proširuje igru i mislim da će deci baš više da se dopadne ovo sada lutka. Dužice, također se sećam kad sam bila mala, molim? Kažite mi, kolika su vam deca? Koliko imaju godina? Ignjat ima 6 godina, devojčica Ognjena uskoro puni 4 i beba, dečak, despot ima godinu i po dana. Da li vas je, recimo, devojčica pitala? Da li vas je devojčica nekad pitala vezano na ovu temu, da kažem, temu seksualne orijentacije? Ne, ona su još uvek mali, pa su 4 godine, ne. Nije pitala sa 6 godina, mene moja čerka jeste, zato vas je pitala. Zašto se, recimo, dve devojčice ljube ili dva dečaka? Sad išu u kolektiva i živim u manjem gradu, tako da je sve malo drugačije kad se živi u manjoj sredini. Ja i nije do sada išao u kolektiv, pa nije mogu da čuo ni od ostalih deca. Do sada nisu, ali kada budu pokazali interesovanje, ništa nije tabu tema, sve će otvoreno razgovarati sa njima i po pitanju seksualizacije svega. Da li biste to podržali? Pa naravno da bih. Ja sve što želim jeste da moje deca budu srećna. Ako je to nešto što njih usreću, sigurno neću prestati da ih volim zbog toga. Da li bi meni bilo drago zbog toga? Pa ne bih bila oduševljena, ali to ne bi umanjilo moju ljubav prema njima. Hvala vam, Dušice, na vašoj iskrenosti što ste se uključili za emisiju 150 minuta. Hvala vam. Evo, čuli ste i mamu šta kaže. Bih objasnila, ali nije baš sve jedno. Da, ja sam isto vremeno majka šestora dece. Htela sam sad da kažem, imate šestora dece. Jeste, imam troje. Dobro. I, kako da vam kažem, tokom rađanja su uvek tu bile i dečačke igračke i igračke za devojčice, zato što su bili prvo dečak, pa dve devojčice, pa dva dečaka, pa devojčice. I tako da, recimo, moja kćerka, koja sada nema devojčicu u okolini u kojoj bi se družila, vrlo voli da koristi kalaš i da govori izraz taj kalaš dok se igra sa bratom i ostalim dečacima. Međutim, nije to teza. Ja vas molim da ovde vidimo, da dođemo do jedne jasnoće. Evo, ja vas zamolim, pošto držim ja ovu temu i ja sam vas izvala na tu temu, da vam ja objasnim što je fokus. Fokus je sledeći. Znači, ono što se najviše komentariše u celove priči jeste ta integracija LGBT prava kroz različite filmove, kada pričamo o ti nekih stvarima. Gde je tu granica, u stvari, između plasiranja nekih stvari i onoga što je potrebno kao podrška nekom detetu ukoliko se osjeća da hoće da pripada, da se opredeli za isti pol sutra? Ove lutke o kojima pričamo nisu, kako da vam kažem, nisu istopolne. To su pola-pola. Znači, to su pola dečak, pola devojčice. To je, znači, kako da vam kažem, to stvara jednu ozbiljnu konfuziju kod dece. Deca u svom još ranom periodu, kao deo proučavanja i doživljaja svoje telesne šeme, ona takođe ispituju i dodiruju svoje genitalije. I ona negde, kako da vam kažem, samim tim što
tu su negde svesna, mislim svesna, znači imaju kontakt sa sobom u tom smislu. Znači onda kada dolazi do ulaska u simbolički svet, kada dolazi, kada nastupa, znači kraj druge i treća godina kada nastupa dete, takođe na svakom u kognitivnom smislu, znači vidi se to kroz širenje rečnika, stvaranje pojmova i tako dalje, ima potrebu da imenuje stvari, da te stvari i pojmovi budu jednoznačni. Koliko je ključan tu roditelj onda? Da to sve lepo pojasni. Pa čak i recimo ja uzmem dete tu istu bespolnu lutku. A kako mislite da šta da pojasni? Pa da mislite kad kupi lutku jeste, pa onda da pojašnjava tako detetu. Je, tako je. A čekajte, a zašto bi taj roditelj uopšte kupovao, na primjer, svojoj devojčici takvu lutku? Pa isto kao što smo kupovali recimo, evo to se sad izvinite što vas prekinu, kupovali smo barbike i sami ste isto u jednom intervju izjavili na koji način su barbike plasirane, odnosno deci, da kako bi trebalo da bude idealna ženska figura. To je takođe priča koju mi učitavamo i koji gradimo na neki način. Ja sam se ogradila od toga i rekla sam da su ipak pretežni faktori, znači identifikacije onih odnosa u porodici, od toga što će neko dete da ima lutku Barbika, pa će ona sad, ali izvesno da postoji stepen uticaja i tekako. Međutim, ovde nije stvar samo toga. Ovde je stvar, kako da vam kažem, dvopolnog bića u jednom. Znači, vi konkretno izazivate nejasnoću kod tog deteta. I sad ću vam reći, recimo, stav te lutke, kome bi bile korisne, evo, znači, onaj primjer što smo rekli kod KAH sindroma, apsolutno možemo reći korisne su za tu decu, a to je znači jedan od 10.000 ili 16.000 dece koje imaju taj problem. Oni mogu da se prosto osjećaju, kako da vam kažem, lagodnije, jer imaju priliku negde, moraju, kako da vam kažem, oni imaju tu slobodu, mogu da se opredeli ili za jedan ili drugi pol, odnosno trebalo bi da to ne bi postala njihova celoživotna tema. Ali svakako da ne budu dva u jednom, pa ta lutka tu u stvari stvara na neki način konfuziju, vi niste za to. Zašto je loše pustiti decu da se igraju bespolnom lutkom koju mogu da obuku i kao dečaka i kao devojčicu i da se na taj način projektuju kroz tu lutku? Zbog čega je loše pustiti decu da imaju slobodu da eksperimentišu i da preispituju stvari. Apsolutno da treba deca da imaju slobodu. Znači, tu slobodu niko njima ne oduzima. Ovim vi stvarate konfuziju kod deteta. Kod deteta... Na koji način? Kod deteta, znači ovako, vi ako imate lutkicu koja ima dugačku kosu, vi možete da je ošišate. Znači, a imamo lutke koje, znači, nemaju te seksualizirane, kako da vam kaže, nemaju grudi, nemaju... Znači, ja sam jako volela da šišam lutke. I to mi je bilo baš onako, to mi je bilo super. Uopšte nisam volela tu dugačku kosu, uvijek sam, znači, ono, sređivala im frizuru. Ali ste samog starta znali da je to lutka koja je žensko, a vi ste doneli odluku da je ošišate. Ovde dovodite dete do nejasnoće. Znači, ja ne kažem, to neće biti pretežan faktor. Nećete vi preterano zbuniti dete koje se dobro osjeća kao devojčica i negde se, kako da vam kažem, nema tu taj, ne postoji konflikt. Nećete napraviti nešto sad, Bog zna šta, ali nećete ni doneti dobro. Znači, izazvaćete sijaset pitanja, kao što je, na primjer, unuka moje tetke isto imala pitanja kad je dobila lutku, neku glavatu malu gumenu, to sam isto pominjala, koja znači stvarno ličila na devojčicu, imala roze kapicu i sve to, onda je skinete i dole ima pišu. Mislim sad, kako da vam kažem, devojčica vrlo svesna, ima 3,5 godine, znači, viđala je kod brata pišu, kod sebe. Razumete? Znači, i tu je jasno. Jel osobe koje imaju pišu ne mogu da nose, šta ste rekli, roze kapicu? Ne, kako da vam kažem, nije stvar, može da nosi roze kapicu. Niko nije rekao da ne može da nosi roze kapicu. Ali gledajte, to je tendenciozno napravljeno u toj igračke i vi biste se složili sa tim da zapravo napravi tu konkretnu nejasnoću. Čekajte, ako mi imamo igračke koje su vrlo heteronormativne ili, na primjer, imamo Clarka Kenta koji je, on je toliko nametljivo straight. Clark Kent ne može 5 minuta da se ne poljubi sa... To je takva jedna heteronormativnost. Dakle, Clark Kent je vrlo, vrlo, vrlo straight. Da bismo mogli da kažemo da baš izgleda straight. Ako ćemo baš tako... On se ponaša straight. Zašto je straight poljubac? Samo poljubac, a kada se njegov sin poljubi sa muškarcem, e, to je onda nametanje nekih vrednosti. Zašto je lutkica koja je u skladu sa nekim tradicionalnim poimanjem rodne uloge
nešto što je samo lutkica, a kada nije, e onda je to šta, nametanje vrednosti. Da li vi gledate oko sebe, znači ljude koji su pola, ovako, kako da vam kažem, pola muško, pola lutka, pola ovako, pola ovako, da li šetaju takvi ljudi ulicama da bi deca mogla da se identifikuju, da kažu da, to sam ja, pola, pola. Kako da vam kažem, u ovom smislu, ovde sam rekla, znači kome bi to bilo na korist? Deci koja nemaju tu vrstu konfuzije, znači neće biti na pretranu štetu jer ja ne bih davala toliki pridavala značaj jer videli smo koliki je značaj. Da li ste u stvari psihološki i medicinsko objašnjenje za tu decu i kada govorimo o rasporedu hormona, to ste pokušali na početku da objasnite. Meni je jako žao što moramo da privedemo ovaj razgovor kraju. Na neki način vi kao psiholog i kao majka šestoro dece kažete da te androgene lutke zapravo nemaju apsolutno nikakvu korist. I da mogu i da zbune na neki način, da imaju na neki način više štete. Ali da svakako nemate nikakav problem sa integracijom LGBT prava u skopu kao recimo ovaj Superman, što je sad Supermanov sin, biseksualac. Taj deo isto plasiran. Šta mislite o vama? To je isto vama. Da li vam je to dobro ili nije? Ovo što imamo u stripu, znači na primjer sada sin od Supermana, on se deklariše kao biseksualac. Pa dobro. E, u tom kontekstu, da. Mislim, ne, ne razumeš šta, okej. To hoću vam kažem. Mislim, to je, kako da vam kažem, okej u smislu, okej da nečiji sin može biti biseksualac. Drugo je pitanje, drugo je pitanje da li postoji tendencija učitavanja u sve crtaće, u sve... I u kojoj meri, i to je još jedna tema. To je jedna posebna tema. I to je sve stvar balansiranja, ja znam da se za to... Ja mislim da to nije učitavanje. Ja mislim da to nije učitavanje, mislim da je jako zdravo imati jednu raznovrsnu reprezentaciju, jer ako deci treba, zbog čega bismo deci davali jednu nerealnu sliku sveta u kojoj su svi straight i svi su cis rodni i niko nije, i sve su barbike plave. Izvinite, samo da završim, molim vas. Dakle, sve su barbike, evo, na primjer, Barbie također radi na rušenju stereotipa i na druge načine. Sad, na primjer, ja kad sam bio mali, sve su barbike bile plave i mršave. A sad imamo barbike koje nisu toliko mršave, koje imaju crnu kosu, koje su tamnopute. I što je najvažnije i mnogo važnije od fizičkog izgleda, imaju neku vrstu... Fizičke nedostatke. Imaju neku vrstu, takođe, imaju neku vrstu ličnosti, imaju profesije i to profesije koje nisu stereotipno vezane za žene. Na primjer, imamo barbiku lekarku i tako dalje, što je... Pričat ćemo još o tome. Što je sve jako dobro i jako zdravo i mislim da vodi ovaj svijet. Raznovrstnost, balans s druge strane i u svakom slučaju prelivanje više na jednu stranu nikad nije nikom ništa dobro donalo. To stoji, ali balans mora da postoji. Eto, složit ćete se bar sa mnom u ovom zaključku, ali to je to. Nemamo više vremena. Hvala vam što ste bili gosti 150 minuta. Hvala što ste. Pričat ćemo još, jer ovo jesu važne teme.